Verovatno je plaćen tamo. Sigurno prima platu. I što, da, da, što da. Bolje na cifra, ne znam kako se nagrađuje, nije bitno. I sad kada tako kaže nešto, najveće u svetu, pa nije najveće, molim vas, lepo, evo imam dokumentu, imao sam 139 grama zlata i 193 grama srebra, kilo i 193 grama srebra upravo u gvozdenim rudama. Pa sam jednom, na jednom predavanju napisao, pa kasnije u očajanju, ako u novim društvenim uslovima neko nije zainteresovan, molim vas, dajte za džabe koncesiju, nek se neko bavi time, neka zaposli ljude, jer dokazano je da iz gvozdenih ruda može da se dobije zlato, iz limonitskih, oksidnih ruda, ja, dobijaju ruse. Korikovski se zove čovjek, ja mu se lepo, sreli smo se u Beču na jednom kongresu i kažem, kolega, ovamo, nije točno. Nije točno. I jedan od retkih koji mi je poslao literaturu, ja sam tu literaturu obradio, napisao rad, i to nikoga ne interesuje, razumete. I sad dolazimo do onoga, nemate autoritet, nemate čin, nemate ovo, nikoga ne interesujete, tamo ima neki redosled koji se decenijama tako... Nedavno je prijedno 10-15 godina u vreme ove tranzicije bilo je reči o isplativosti rudarskog basena Bor. Pa su došlo do zaključka da se uopšte ne isplati ništa ulagati i raditi u borskom basenu. Međutim, nedavna istraživanja stranih korporacija su pokazala da imamo najbogatije nalazište zlata na svetu. E sad, da li nam možete reći nešto više o rudarskom basenu Bora, ono što bi bilo interesantno za slušalce? Pa počeo bi od ovog kraja, ne od početka, o toj senzaciji o najvećem ležištu zlata i tako dalje. Znate, u bazenu Bor i malo šta što je novo, što nije poznato. Bazen Bor i okolina na nekih 1000 kvadratnih kilometara Timačko-Maglarskog kompleksa su, naročito posle Drugog svetskog rata, od strane kolega geologa Geozavoda iz Beograda i drugih kompanija, naravno, uključujući u nekada moćnu geološku službu bazena Bor, cijel taj prostor je istražen i u to vreme svim mogućim metodama nauka koje su postojale svim naučnim disciplinama i ispitan. I geofizičkim, i geohemijskim, i geološkim, i satelita, i tako dalje. I sve to obnarodovano u brojnim knjigama, na brojnim kongresima, simpozijumima, i to je poznato stranim kompanijama kada su došle u zemlju Srbiju negde od 2000. godine na vamo, i naravno pre toga su dolazili. Tako da, za mene lično to nije nikako iznenađenje. To o čemu vi pričate o nalazištu zlata, mogu da vam kažem da je taj prostor 1980. godine istraživan geofizičkim metodama. Jedan kolega, pokojni, Bog da mu dušu prosti, Predrag Bili Bajkić, je objavio rad i kartu. Na toj karti stoji lepo krug koji se zove Čukari Peki. Na osnovu njegovih ispitivanja geofizičkih je napravljena prognoza karta i on je rekao ovde mora da postoji ležište. Šta se onda desilo tih 80. godina prošlog veka? Desilo se da mi u tom momentu nismo imali garniture koje mogu da buše 1000 ili 2000 metara i tako dalje, ili nije bilo opreme, bila su krizna vremena i slično. Pa je kolega koji je vodio te radove na tim anomalijama, centrima, izbušio 2 ili 3 bušotine po mom sećanju. Jedno od njih je bila vrlo blizu rude, zaustavljena negde na, čini mi se, 614 ili 40, nije sad bitno, metar. Čovjek je molio, dajte još malo, samo što nismo ušli u rudu i tako dalje. I onda je to nekako zaboravljeno.
Kasnije su došle ove neprilike koje znamo i moji kolege iz bazena Bor su bili orijentisani, kao što sam ja u Majdanpeku, da napomenem, ja u Majdanpek sam svo vreme radio, tamo sam počeo Boru karijeru. Bili smo orijentisani na ono neposredno oko ležišta što može direktno da se uvede u proizvodnju, a ne nešto što je 4, 5 ili 10 km daleko i tako dalje. E sad, to senzacija. Ako imate dobro reklamera za reklamu, to znači sledeće, nešto što je ekskluzivno u tom momentu, a to je 50 grama zlata, jer su poznato da borske rude sadrže maksimum do 10 grama. One prve koje su Čoka Dukan, na primjer 1903. godine kad je otkriven, imao je tu do 10 grama zlata. Danas borske rude, nažalost, nemaju, ima tu i tamo, ali nema u velikim razmerama. I sledeće ono najvažnije, kada se buši bušotina, ono je ograničeni dimenzije, ono jezgro koje se vadi, ono je 8, 9, 10, izuzetno 12 ili velikog prečnika 16 cm. I vi u jednom metru analize, kad kažete da imate 50, 100 ili 200 grama zlata, to ne znači nama geolozima apsolutno ništa. To nije sloj. Sloj je nešto što ima dimenzije po pružanju, po padu i tako dalje. Znači, ta metarska dimenzija nije zlatna žica od jednog metra. To je možda bilo u tom jezgu žilica od 2, 3 ili 5 mm izuzetne koncentracije i kad se to samelje, onda se dobije taj fenomenalni sadržaj od 50. To je samo podatak da tu nešto ima zaista značajnog i kompanija koja je to otkrila i nastavila da radi je sada već uobličila u neko ležište koje po onome što je objavljeno ima oko 90, ne znam, 98 tona zlata i bakra. Ali oni su došli već poznatim putem. Razumete me što kažem? Da, to i nije novost, jer za nas geologa to nije novost. Zlato je poznato čak i u Svetom pismu. Čak i tamo stoji u zemlji Havili oko koje teče reka Dunav, ima nalazišta zlata. Tako da to i praktično i nije neka novost. Nego sam hteo da vas pitam jednu drugu stvar. U toj priči o rudarstvu na ovim terenima, jer koliko sam čuo, u Borskom basenu kod Majdanpeku se nalazi najstarija kora zemljina u Srbiji. Pa onda krečnjak iz Jure, pa ima tu dosta podataka. Ali mene interesuje u toj priči o rudarstvu, gde se tu nalazi Majdanpek? A Majdanpek se nalazi na početku priče. Ja imam utisak da se oko Majdanpeka obigrava svo vreme od svih mogućih naučnika. Ako govorimo o starosti, o bakarnu, ajde da vežemo korišćenje metala za ljudsku civilizaciju, za vinčansku kulturu, za početak bakarnog doba i tako dalje. Vi znate da je poslednjih 20 godina, možda i pre, ja ne pratim baš to ovako često, kod nas je nekoliko senzacija bilo u vezi nalaska bakarnih predmeta, pa je onda starost određena na 7400, čini mi se, godina. To su sve divni i lepi podaci, ali ima nešto drugo. Poreklo metala. Jer nije isto ako nađete bakarnu sekiru kod Čačka ili kod Leskovca, tu nemate ležišta bakra. Morate pitati odakle je izvor ta sirevina, odakle je to došlo. I nažalost to nije ovako ozbiljnije ispitivano od početka, a znalo se da je u antičkim vremenima, u preistoriji, u Majdanpeku bilo starih radova. Bilo je puno tragova. Kada je Majdanpek savremenom eksploatacijom 1959. počela da se skida raskripka, ja sam te radove čitao, imao sam priliku od Todora Spasova, nađene su gomile kamenih batova. A za ime Boga, to, sem tog rada, znate, geolog Kočita, geolog od drugih struka, to nije obnarodovano šire. Neki od tih batova verovatno postoje u muzeju Majdanpeka, negdje u nekom podrumu.
I drugo, ono najvažnije, 1892. godine Felix Hoffmann je objavio rad i on tvrdi sve što je nađeno oko Žagubice da je poreklo tog bakra iz Majdanpeka. Zašto poreklo iz Majdanpeka? Zato što Felix Hoffmann kaže, on je svedok u to vreme, da je u Majdanpeku bilo mnogo samorodnog bakra. On lično je imao u svojoj zbirci jedan komad samorodnog bakra od 80 kg. Samorodni bakar, naravno, hladno možda se kuje, da se prerađuje i to je poznato, iako se time bavi. A drugo, u Majdanpeku su na površini terena, jedino od svih ležišta u Karpato-Balkanidima je bilo u, za to vreme gledano, u velikim količinama oksidnih ruda bakra sa vrlo visokim sadržajima, znači 50, 70 i više od 70%. Znate. E sad, onaj koji je imao to na površini, on nije imao potrebu da kopa, da ide, da pravi hodnike. Istražni, odnosno eksploatacioni jamski radovi su došli tek nešto kasnije. I u prvo doba, naravno, kao što je bilo u Rudnoj Glavi, tako i u Majdanpeku, nije se išlo više od 20 metara koliko dnevna svetlost to dozvoljava i naravno uslovi za disanje i za eksploataciju. Naravno, potrebe tada nisu bile desetine, stotine hiljada tona kao danas, neko su bile recimo reda veličine par desetina tona. Naprimjer, u tursko vreme, što je malo poznato, nije se eksploatisalo negde 1590. do 1600. tih godina više od 1000 tona godišnje bakra. A mislim da ovoj vašoj postavci ide na ruku i lingvistika, semantika zapravo, jer reči, znamo da je stara reč za bakar mjed ili med, koja je dobila ime po crvenoj boji. Boris Hlebec, lingvista, isto tako izvodi reč ruda po crvenoj boji, a čak i metal opet po medi. Tako da to on vremenski izgleda prethodi gvožđu. Vi ste pronašli Čokamarin, ležište preko 50 minerala. Naglašavali ste u svojim javnim istupima da je propuštena senzacija. Da se iskoristi u senzacionalnom smislu, znači turističkom ili možda nekom drugom, o čemu se radi tu kod Čokamarina? Pa to je velika priča o Čokamarinu koja zaslužuje, što kažu, filmski prikaz, zato što je Čokamarin udaljen od Majdanpeka neke vazdušne linije, naravno 13 km, 20 km nalazi se u izvorišnom delu reke Veliki Pek, u jednom prelepom predelu, u jednom malom brdašce, to ovako simpatičnom, i ono što je senzacija, to je da je, to je, ono nije otkriveno bilo na površini, ali je njegov najviši deo negdje na 6 do 10 metara, jedan deo tog rudnog tela, tamo ima tri rudna tela, rudno telo jedan je najinteresantniji, ovako da kažem, i po sadržajima i mnogo čemu drugom, mineralima, mineralnoj građi i svemu tome. I 1981. godine, pre toga je prethodila faza prospekcije, znači pripreme za istraživanje. To je trajalo neki, sa prekidima naravno, 4-5 godina od 76. do 81. I kad sam ja to projektovao, onda smo, to je čudesan jedan događaj koji ja ne mogu da objasnim drugačije nego da neke kosmičke sile upravljaju svima nama. Prvo rudno telo je pronađeno trećom bušotinom na 127 metara, a drugo rudno telo je pronađeno prvom bušotinom, što je ovako retko za kažem. Ja sam u jednom predavanju u šali rekao da eto tako te 81. godine ispalo je da sam ja svetski i evropski rekorder kategorije ILNS, skraćenica za istraživanje ležišta mineralnih sirovina, jer nije zabeleženo da je neko pronašao rudu baš prvom bušotinom, što se desilo toko drugog rudnog tela, a to je sad niz događaja. Posrećilo se? Pa posrećilo se jeste, ali nešto nas uvek usmerava, intuicija, ali ne znam ja kako da nazovem,
Zato što sam ja imao tada, u to vreme, u svakoj struci imate sukoba, naravno u pozitivnom smislu, ne u onome, neko je pametniji, neko je gluplji i slično tako. Stvarno? Znači nije reč o tome. Ja sam imao jedan sukob da je trebalo baš da bude prva bušotina u centru geofizičke anomalije. Ja sam projektovao tako kako mi je, da kažem, sugerisano, da ne kažem baš naređeno, nije naređeno, ali kad sam došao na teren, ispalo je za ime Boga da je to u divnom jednom voćnjaku čoveku trebalo poseći, ne znam, 5-6 jabuka, krušaka, i on kaže, ne dam, a te ne sa puškom, ne dozvoljava, jel. Ja se onda odmaknem jedno 20-ak metara, računam, anomalija kao anomalija ima svoje prostorne dimenzije, pa baš za 20 metara ne mogu da omašem, ali tu dođem u sukob, ne može to tako. Šefovi su šefovi, ali pardon. Ja onda nađem neki svoj inat, pa postavim u centar anomalija, ne po modelu koji mi je postavljen. Negativna magnetska i pozitivna gravimetrijska, da bude uslov, model, takozvani model. Drugo se potrefilo pozitivna i magnetska, to je imalo kasnije sam otkrio zbog čega je pozitivni magnetizam, i postavim tačno po nekoj mojoj mreži 100 metara udaljena od nekog centra, i onda 127 metara se ide skroz kroz jalove stene. Nema ni pirita, ni ničega, nikakvog indicije. Već je počela zabrinutost i na 127. metru desi se jedna rased, znači diskontinuitet, glinovita zona, i posle tog raseda pojavi se prelepa ruda sa neki 4% bakra. U to vreme senzacije, jer gorske rude, majnapečke manje od 1%, znamo 4%, divno neki 30-40 metara šareno, pa zlato 5-6-10 grama. Odmah se mislilo da je to novi bor. Ja. I dalje da ne pričam, to je čitava jedna serija događaja koji su sledili. Da bi posle nekoliko meseci, to je bilo, to prvo otkriće je bilo na Svetog Jovana, jel? A ovo 2. oktobru, negde početkom oktobra, ne sjeća se koji je bio praznik, takođe uvek neki praznik je sledio po kalendaru, bar meni tako, u karijeri. I to je drugo bilo na 227. metru, i onda su sledile posle detaljnija istraživanja, pa i kasnije treće rudno telo. I to je trajalo dugo, zato što je to jako, jako komplikovano ležište, žično sočivosto koje je tektonski poremećeno, pomeranja su velika. U to vreme se htelo mnogo, nije bilo uslova da koso bušenje iz početka, jel? Koso bušenje daje značajnije podatke kod takvog tipa ležišta. Nije bilo čak ni uslova ni dan danas za usmereno, takozvano dirigovano, da bi uštedili pare, iz jedne bušotine radite nekoliko bušotina, to se naročito u nafti primenjuje. Ni toga nije bilo, danas to postoji, jel, u svetu. Tako da, kad su ta istraživanja bušenjem završena, trebalo je sad krenuti ono što zakon nalaže jamski, da se dokaže, da se sve to overe rudne rezerve, da se podzemnim istražnim radovima krene i dokaže. Izabrano je baš ovo rudno telo Čokamari 1. 2003. godine takođe, posle izvesnih teškoća koje su postojale, jel, pritisak i to, je usvojen moj predlog, i taj potkop sam ja kasnije na istražni rad nazvao Sveti Sava, i tako dan danas stoji, ostao je u prirodi. Rađene su tehnološke ispitivanja, ruda je komplikovana za preradu, ali nije nemoguće preraditi, zato što ima dosta sa, u polimetaličnom tom tipu, olovo, cinkovo, ima dosta štetnih komponenti, ali te štetne komponente u nekim zemljama, na primjer u Švedskoj, se pretvaraju u koriste, na primjer živa, zna se da danas je obazrivo s njom radi, ali flaša žive košta između 12 litara, čini mi se da je dimenzija, između 700 i 900 dolara košta, znači ima neku primenu. Arsen takođe može posebnim tehnologijama da se izdvoji, kadmijom takođe, sve to su to, kad čujete, to su užasno, jao, otrovat će se, tačno je tako, ali kad se to na određen pametan način preradi, onda sve postane korisno.
Da vas pitam za prauriju, brdo na ulazu u Majdanpek koji ima vrlo specifičan položaj. Ono ima negde oko 30 potkopa, vjerojatno će uskoro nestati ili jednog dana će nestati, što otvara pitanje antropogeografska, saobraćajna, privredna, estetska i tako dalje, mislim sve ono što spada u geonasleđe, pa i u geostrategiju. Da li bi mogli nešto o tome da kažete? Pa praorija je neki početak moje karijere u Majdanpeku kad sam došao 1971. godine. Onda imao sam kolege iz Varedne koji su kasnije posle 2-3 godine otišli iz Majdanpeka i ja sam kao mlad geolog sa njima dobio zadatak da proširimo malo istraživanja od poznatih rudnih tela Severnog i Južnog revira, pa smo između ostalog jedan potok, Ogašu Pešteri se zove, sa zapadne strane praorije, ja sam dobio zadatak da idem iz njega, da prospekcijom uzmem uzorke stena, takozvane za ispitivanje primarnih oreola. Jer prva indicija je uvek su stari radovi. Gde su stari kopali, tu mora da ima nešto, ajdemo i mi da krenemo tako i krenuli smo od poznatog ka nepoznatog. Znači, prvo je bila na redu praorija, nju prospekciju, uradili smo tu geohemiju i mene je taj potok zapao, neki drugi su ove kolege. I onda je počelo tako skromnih razmera, jedna, dve ili tri bušotine, bušimo gvoznene rude. U jednoj od tih bušotina u gvoznenoj rudi gvožđe već Majdanpek nije interesovalo. U današnje vreme gvoznene rude takvog kvaliteta koje imaju dosta bakra i svega toga. A za ime Boga do dana današnjeg naša nauka i PMS-u priprema mineralnih sirovina nije našla način da vadi zlato iz gvoznenih ruda, što je poznato u Rusiji, ja sam imao kontakte sa predstavnica Ruske akademije nauka, oko njih se to radi. Ja, tako da je to malo do dana današnje nije shvaćeno ozbiljno da i takve rude mogu da budu korisne. Zašto? Ako ne može već gvožđe da se iskoristi, a može da se iskoristi iz takvih ruda, bakar, naravno u oksidnom obliku, da može da se iskoristi zlato, srebro, eventualno malo cinka ako ima. Na kraju onaj šljam, što bi rekli, što ostaje posle svega toga, to su pigmenti, boje, industrijske boje u građevinarstvu koje se primenjuju i dokazano jednim tehnološkim ispitivanjem da te majdanpeške gvoznene rude mogu da budu izvanredna sirovina za pigmente. To je neka cena, ne znam sada trenutno, između 1000 i 2000 evra tona, što je znači neka para. Ja. Mi smo imali u prošlosti, govorimo o celom ležištu Majdanpeka, dokazano nekih 4,5 miliona tona gvoznenih ruda. To je ono što je ostalo. Nekih 200 ili manje hiljada tona je eksploatisano od strane Austrijanaca, od strane Belgijanaca, od strane Nemaca u vreme Drugog svetskog rata. Posle rata se pokušalo nešto, Bazenbor ima ambicije da bude da proizvodnja čelika, međutim od takvih ruda, to je još dokazano u vreme knjaza Miloša i kasnije, takih ruda ne može da se dobije dobar čelik i to je poznato, Vasilije Simić je to opisao od 1848. do 1858. godine, proizvodnja gvožđa u Majdanpeku je krahirala, nije se dobilo ništa. Ne bi se ni danas dobilo pod uslovom da ovo što sam malo pre pričao, da se ne kompleksno ne sagleda, da može da dobije i pigmenti, i zlato, i bakra koji ima i tako. Znači ništa nije za bacanje. 100 tona zlata, 2 miliona tona bakra, cela praistorija, sve priče. Bakarno doba je počelo u Majdanpeku, ne u Rudnoj glavi, ne u Prćilovici, ne u ne znam nija gde. Imam, stojim iza toga i stručno, i naučno, i poučno. I baš mi je drago što je Nemac objavio, ne znam da li imam tu kod sebe, Nemac je pre 23 godine objavio svi predmeti nađeni u Srbiji, od kojih je veliki broj iz istočne Srbije, su poreklo bakra iz Majdana. A ja sam to na onom predavanju posle rekao, to je pričao Felix Hoffman, ali tada nije bilo modernih metoda, 1892. To je pričao Periša Živković, to više sada, kad je to objavljeno, to je ključna stvar. Zato nauka kaže, to više nisu Hoffmanove i Perine priče. To nauka kaže i sad treba priča da se razvija od Majdanpeka pa nadalje.
i Majdanpek da se proglasi glavnim centrom, glavni, ne jedini, glavnim rudarstva i arkometologije bakarnog doba. Šta misliš, Periša, da li misliš da bi u Majdanpeku, ajde živjeli kao prvo, ajde zdravlje, pročisti grlo. Da li misliš da u Majdanpeku ceo taj region bude prikazan u vidu jednog geološkog muzeja, geološke jedne škole? Ako se rudarstvo i geologija ugasi u Evropi, ovo su poslednji tragovi jednog vremenskog napretka, da su ljudi kopali i da to bude jedan centralni evropski park geološki, gde bi se videli minerali, gde bi mogla se poveže sa Rajkom Pećinom, gde bi povezali kulturu Lepenskog vira. Ti si davo predloge, ako se ne varam, za jedan geološku baštinu. Celo, to je evropski, to nije samo naš jedan doprinos, da sledeće generacije znaju da se kopalo i to zlato. Pa nešto o tome, evo, Slobodan je na YouTube-u potražio, geolozi Srbije u poseti Majdanpeku. A tvoje pitanje, ja sam to i u toj geolozi Srbije i u Eko karavanu Majdan pričao na tu temu, naravno ne ovako kao sada, da je greota da nacionalni park Đerdap koji ima, da ne kažemo šta sve, ima lepota i toga, i Lepenski vir tamo, i Rudna glava u svemu sklopi toj priče, i niz drugi, i Rajkova pećina naravno, i Majdanpek, da ne bude objedinjeno, pa eto da kažemo jednog dana da bude 100.000 trodnevni program, sigurno bi mogla se napravi, i taj geoturizam, tako zvani. Prirodni park jedan. Geoturizam, obogaćen drugim ponudama naravno. Eto i te termalne izvore, ni to nisam uspio sa tom pričom i osvetilo nam se pre dve godine, smo se smrzli ko niko 4 dana, jel? U Majdanpeku nismo imali grejanja, struje i tako dalje, a tople vode imamo.